Gledat ćete. Počinje teška borba za život desetoro dece koji žive u kući staroj 100 godina, koja može da se uruši svakog momenta. Krov će da pazne. Polomljen je zid. U zimi je hladno. I temelji počeli podrume dole da se opučavaju, da pucaju kamenje. Mnogo se brinem za njih. Bio bi jako srećan kad bi imao svoju sobu. Ali, nažalost, nema. Bolna istina i nemoć razaraju porodicu Veličković, koja se ne predaje. Samo sanjam, mislim o djeci, da ih izvedem na put, da budu poslušna i radna. I... Meni je škola daleko 12 km. Jako je teško, idemo pešaka po snegu u školu. Odlični su u školu, nisu imali nikakve probleme, ništa. Teški uslovi za život su još teži, jer domaćin Raša ima hendikep. Mnogo mi je teško, što moj tata ima hendikep. Od malena sam imao štak. Od detinjstva Rašu su ostavili roditelji, a uzrok tome je defekt sa kojim je rođen. Otac otišao za Beograd, majka otišla za drugoga i tako. Tu sam živao sa babom i dedom. Koliko ti je oca žao? Mnogo. Najviše bi voleli na svetu da se mama i tata ne muče, a mi da provedemo život kao normalna deca. Da li kuća od srca može pomoći 12-članoj porodici Veličković?